Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Danas je 29. decembar 2021. godine i danas je moj rođendan, brate. Danas sam napunio 36 godina i to baš sad u ovom nekom trenutku jer sam rođen oko 13H i današnji dan će da prođe u znaku toga i u znaku nekih drugih stvari koje očekujem od sebe i koje bi vi mogli da iskoristite da uspešno očekujete neke druge stvari od vas. Uživajte u ovom videu, ostanite obavezno do kraja, završava se žurkom u prvom timu, žurkom života. Ajde mali, hop, ajde, hop gore, ajde, tako. Hoće ovozi čovjek. Opa laca! Treba svašta obaviti danas. Ja negde tradicionalno u prvom timu pravim tu novogodišnju žurku na dan mog rođendana, zašto onda spojim prelepo, korisno i srećno i sve ostalo. Ljudi iz prvog tima treba malo da se druže, community building je vrlo važan. A ja negdje imam toliko prijatelja da ono već nekoliko godina prije nego što sam otvorio prvi tim imao sam taj problem što ono ne mogu sve da pozovem na jedno mjesto, pogotovo Gajbi, neko me zove, ček da imamo, čestitat će mi rođendan. Gde si vre, Sarica? Pozdravio rođendan, Luka! Hvala Sarica moja, dobro, dosta. Eto, tako to izgleda kad je tvoj dan. Idemo sad da završavamo nešto. Tako da, evo, stigao sam do prvog tima, zovnuću te malo kasnije. Važi, majkić. Da, dobro, sine, važi. Eto, važi. Ljubite tvoj sin, ajde. Ljubite tvoja majka, čao mi. Jel vidite, dragi moji ljudi, ja sam hteo da zovem u stvari moju majku u jedan i da joj čestitam moj rođendan, s obzirom da šta sam ja tu radio. Ja sam se samo rodio, ona je rađala, žena, nosila me 9 meseci, tako da svakog mog rođendana ja u stvari se potrudim da ja pozovem moju majku i da joj čestitam, zašto je ona u suštini zaslužena za to jedina. Gde si, Johnny? Gde si, vratice? Kakav je to stav, brate, za snimanje? E, to je to, to je to, to je to. Ćao, ma to. Evo, ništa, malo da vidim šta se događa. Ivana, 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 naše put, rođe dan. Dobro, nemoj sad, nemoj da krene viralno. Hvala, hvala, hvala. Opa, može. Zbog ovoga ću u sljedećoj godini da naučim da se vrtim na glavi, onda kad se desi ovako nešto, ja ono, vrate, je ludilo. Jo, džubre jedno. A ti, što ti ne pevaš, jeli bre? Ćao, bato, desi, bato, šta ti? Ćao, bože, bro, hvala ti. Šta se radi? Kopa su, kraj posla, bro. Nije nešto, brate, reprezentativno. Nije ni loše, šta? Nije ni loše, nije ni Porsche. Guru, jel bi ti probao malo to, a? Normalno. Jeliću, bre. Opa, idemo dalje. Izvini, burpiška, ljubavi. On nekad sačeka u kolima, ali ne kaže nikada mu je problem. Uvijek mu ostavim upaljen auto. Sve lepo, klimicu i to. Ljudi, znate šta želim da provučem danas kroz priču? Mislim da mnogima od vas može da koristi. Znaš ono, kad imaš svoje New Year's resolutions, neke želje, neke ideje, nešto što želiš da promeniš, neku sečkicu da udariš i to. Ali nekako se sve to izjalovi od nove godine i ono, ja sam na primjer prošao i faze dok sam to radio uzaludno i onda sam ušao u neke faze kad sam krenuo jako uspešno da pravim sebi neke spiskove, rezolucije, tabele i ostalo što želim da uradim. Ono, svako koga i malo gotivim, ja mu želim da stekne taj skill zato što mislim da na kraju krajeva baš to je ono što tebe određuje i baš to je ono što će na kraju krajeva da ti stvori osjećaj da li si uspeo u životu ili nisi. Mislim, ja ne znam, nisam ja svodio stanje, ali ja već sad znam da sam uspio nekim stvarima i osjećam se dobro. I sad ću o tome da pričam. A, jesi popravio frizuricu? Ajde, gdje je pesma, braćo? Šta je to? Sreća rođe dan ti, sreća rođe dan ti, sreća rođe dan ti, sreća rođe dan ti, sreća rođe dan ti. Cili Split zna da mi je rođendan sada, dobri. E, ljudi, vidite, stalno stižu neke čestitke. Inače, uputio sam se sada da pokupujem malo neka peciva. Tradicionalno za moj rođendan pokupujem mini pice, mini sendviče i razne druge stvari u pekari Trpković, koji je iz BG-a, on verovatno zna za to jedno gotivno mesto, onako jednu gotivnu pekaru. Tako da, ono, malo to, malo da pokupim neka pića i
bit će to strava. Tema o kojoj želim sa vama da pričam u ovom videu su sve one novogodišnje rezolucije koje sebi postaviš, ideje i sve to, kako to realizovati. Ja sam negde ono imao i faze kad sam uspevao i kad nisam uspevao, u zadnje vreme mi dobro uspeo. I evo šta je u stvari ključ tog uspeha za mene, to da napravim jasan spisak i da napravim sebi poruku. Dakle, osim tog spiska koji treba da bude realan, ne treba da ima previše stavki i tako dalje, zašto ako imaš 50 stavki, jednostavno ćeš da se zagubiš tu, nećeš odvojiti važno od nevažnog, zašto će ti biti poznata ta lista i to, ali jednostavno, prethodnih godina sam uspeo dosta toga da napravim zato što sam sebi napravio vremenske rokove, zato što sam napravio vremenska razdoblja, šta ću da radim. Naprimer, prve dve nedelje u godini, sećam se toga pre par godina, mi je bilo, želim da krenem rano da ustajem, ali ne mogu. Tad još nisam bio u ovom fazonu korak po korak i to istraživao sa sebe i u jednom trenutku bam, sečka. Prve dve nedelje, sečka, bukvalno, samo je bilo, sećam se, ustajao samo ono 10, bukvalno. Ni ne znam pre koliko je to godina bilo, ali kako sam udario sečku i od tog dana ustajao u 7, to je posle dve nedelje stvarno postalo deo mene, možda i treća nedelja potrebna za te stvari. Druge dve nedelje sam, na primer, čistio ishranu. To je isto nešto što sam hteo da napravim i tako sam u suštini na dve nedelje pravio plan. Uporedo sa tim, tu je uvek dolazilo jedno propratno pismo. Znate ono kad konkurišete za posao pa imate propratno pismo? Bukvalno sam u tom fazonu bio. Pored te liste sebi napišem da li si svestan da ti u svakom trenutku stvarno želiš da ustaješ rano i da ti je to jedan od najvećih prioriteta jer ćeš dobiti 3 sata dnevno. I kada to vidim, i znam da sam to pisao pre čistoj svesti i zdravoj pameti, mnogo mi lakše bude da odredim prioritet, da ne podlegnem nekoj slabosti i da, kako to da kažem, ono, prosto imam tu neku strukturu u glavi šta mi je ideja, jer danas je život i toliko zanimljiv, ima toliko distrakcija i svega ostalog, da uopšte nije lako sad odrediti, pogotovo u tom trenutku kad si malo slabašan ujutru, na primjer, ne možeš da ustaneš, ono i kao, ma, od sutra će, znaš, ovo je neka stvar koja može mnogo da ti pomogne, da ne odlažeš. Evo ga, obavljeno je sve, zaobišao sam sve što je moglo da bude gužva i sad onako, mogu da uživam u gužvi na Dorćolu, to mi nije takva gužva. Druga stvar koju želim da vam kažem u vezi stvari koje želite od sebe je da negde probate da ih na neki način povežete, da ih na neki način napravite smislenim jedne uz drugi. Zato što ako želiš da ustaješ rano u sledećoj godini, ako želiš generalno postaneš čovek koji ustaje rano, mislim da ne treba da budeš čovek koji želi da otvori noćni klub, na primer. Zato što će to nekako da te zaveže, morat ćeš da bleješ noću sa ljudima i tako dalje, i to ne odgovara. Isto tako kažem ljudima koji žele da putuju, žele da budu slobodni, žele da imaju svog vremena za sebe, ali eto, hoće da završe pravni fakultet i da se zaposle u advokatskoj kancelariji. Svakako, to jeste posao za nekoga i to je posao koji će da traje sigurno još vekovima, ali opet, ako želiš da budeš slobodan čovek, a ne da oblačiš odela i da ideš u prvi, drugi sud i sve ostalo, mislim da je super da izbjegneš taj posao i da se baviš nečim što jednostavno može da se delegira do te mere da ti imaš to slobodno vreme, ili tako? Treća stvar, postavi sebi checkpointe i napravi nagrade. Učini da to tebi bude atraktivno, da ti bude primamljivo. Naprimer, u sledećoj godini imam cilj da smršam 4 kg. 4 kg nije mnogo, što znači da moram da smršam 1 kg na 3 meseca. Kad smršam 1 kg, imam pravo da odem 7 dana negde na putovanje, naprimer na more, voleš more i to je to. I kao svaki put ćeš na checkpointu sebe da nagradiš na taj način. Naravno, za ovu stvar je potrebno dosta discipline generalno, šta ako ne uspeš pa kao ne ideš i to, ali mislim da je to strava i naravno ovo je samo jedan primer, svi vi znate kako vi funkcionišete, tako da ono, treba sebi da napraviš da stigneš do nekog manjeg cilja, da se nagradiš i da ideš dalje i da se sve vreme osjećaš ispunjeno i na kraju krajeva bolje da na 4, 5, 6 mesta imaš da štikliraš nego samo jednom, što je ogromno i onda ni ne znaš kako si stigao do toga. Ćao, brate. Timbe mi je ostavio gramofone da ih pokupim. Tu su. To je to, brate. Nije prazno. To. I taj ranac. Da.
Posljednja stanica za cimanje, vidite i sami, podrum od pića. Dakle, da se dokupe neka pića koja nisu kraljevsko pivo i ona dobra rakija koju imamo. Znate šta sad gledam? Ove kolage i fotke što mi prave ljudi za rođendan. Vidi ga Kinez, kaže happy birthday, pa onda Fičko, moj trener, idemo dalje, ajmo dalje. Nemanja Milović, moj burazer Kregatin, pa idemo dalje. Žobla, dobre felne, pa idemo dalje. Šta je ovo? E, ovo je večeras, to nećete vidjeti na TV Ras, neki intervju. Pa onda evo ga, Burazerić Stojiljko, ovaj što se bavi statikom u street workoutu, pa Marko Radaković, Burazer i Sarica. Vidi Sarica kakav kolagija mi je napravila, divan. Što je lepo kad imaš ljude s kojima si onako divno, s kojima se voliš i to. To je najveće bogatstvo na svetu. Čuvajte prijatelje, čuvajte porodicu, čuvajte sve one koji će jednog dana da brinu o vama na neki način. Danas pokloni na sve strane, međuvremeno je stiglo još nešto, kaže: dragi Vuče, ovo je moje preduzeće. Mislim, zna se švedsko preduzeće, ali preduzeće gdje je Aca, Kvarc i ja mu ga dajemo na našem tržištu. Barbels, želimo ti srećnu novu godinu bez dodatnih šećera, što nije loša ideja uopšte. I da vidimo, imamo milu, imamo stroberiju, imamo milkshake od čokolade ili ti najbolje čokoladno mleko na svijetu. Imamo novi Double Bites. Ako niste probali Double Bites, obavezno to uraditi. Po meni je Double Bites double bolji od ovih ostalih, a ovi ostali su mi baš dobri. Dakle, volim karamel kešu, volim sve ostale, a ovaj mi je duplo bolji. Vidjet ćete i sami. U svakom slučaju, hvala mome Barbelsu. Idemo dalje. I sve je spremno, brate. Toliko je lako napraviti žurku kad imaš svoju kafanu, kad imaš svoje prostore, svoj džim i to, da je to neviđeno. Eto, treba još samo da dođe brat Stefan iz kraljevskog piva, da poveže točilicu. Hvala mu mnogo na tome što ću imati kraljevsko pivo ekskluzivo u Beogradu, to je strava. To je manje više to, Timbe, moja pevačica, da dođe da se poveže. I čao. Još jednu sam stvar htio da vam kažem u vezi tih navika, za koju mislim da je jako važna. To je u suštini ono što ti najviše treba, a to je da ti navike budu progresivne. Dakle, ako želiš da ustaješ rano, vrlo je moguće da te nešto saplete ukoliko kreneš odmah da ustaješ u 5. Nego napraviš sebi, to sam ja uradio u 50 Unbroken Superhuman Challenge-u. Ako niste vidjeli challenge, ako ne znate šta je, 12 videa, 12 navika, dakle skup alata, navika, rituala i svega koji će da te učine boljim čovjekom, da ti učine da imaš više vremena, da imaš više zdravlja, da imaš više energije itd. I sve je to jedan lep digitalni proizvod i složeno na sajtu superhuman.me. Bacite pogled, upravo ta stvar za rano ustajanje na mom challenge-u složena tako da bude progresivna, svaki dan ustani 5 minuta ranije i mislim da za većinu nekih stvari koje želiš od sebe to može da se napravi ili tako da napreduješ iz dana u dan ili iz nedelje u nedelju ili da imaš neke checkpointe o kojima smo već pričali. Mislim da je to dobra stvar. Još samo treba otići do pošte, treba poslati superhuman notese, majice, treba poslati kafu sa v1shop.rs i tako dalje, jer su ljudi naručili novogodišnje poklone, pa da im stigne na vreme. I to je to, žurka je spremna, Timbe pevačica da mi se pojavi, da odem negdje po njega i rokanje, brate. Jel ovo realno, brate? Pogledajte ovo, ljudi. Dakle, red postoji samo za ovo što ja čekam, a to je slanje paketa, tako da ništa od te priče, to će da se desi kasnije. Obično kad je ovako red, za sat vremena ga ne bude, tako da strpljen spaš. Ja stvarno ne kapiram, ali dobro, to je trening. Nekad sam mislio da kao ako imaš 36 godina mora da si mator, da ne znam šta, još su mi pričali, kad dođeš u 30 to ti je ono, sve ide dole, pa kad dođeš u 35 ide dole. Nije istina, ja se najbolje ikada osjećam ovako kako cijenim kako ja izgledam, pa ne izgledam nešto mator, niti loše, mislim loše, to je relativno, zar ne?
Nisam stigao u poštu. Ako čekaš superhuman paket od mene, izvini što to kasni jedan dan, ali jednostavno nisam to stvario. Sad treba ići po pevačicu. Evo mi je pevaljka, ljudi, vidi ovo raspoloženju. Super! Gde si, bato, čekaj da mi ne odu kola. Gde ste, bre? Gde si, bre, brate, čekaj, zagrlim prvo, onda daj, brate, malo. Brate, burfi, a? Pa da. Si, bre, bato moj. Si naštalo ovo glasne žice? A? Jesi naštalo? To je to. Dobro veče, dobro veče. Gde si, brale? Evo me, bato, šta ima? A, ništa, evo, pevaljku sam doveo, to je to. Ono mikrofon da pevaš. Yes, try to keep let me know, try to keep me low. Ajde, uradimo mrtvo, ajde. Ubijem, a? Ubijemo mrtvo pre, bilo. Hoće ovo? Bilo, evo ga vikli, pušta. Da, je vikli. Ajde, stiknuti. Spremna, mala? Da. Če da pijemo, a? Če da pijemo, jako. Dobre. Dobar dan. Sve je spremno da se roka, još koji minut i krećemo, gledaj sad ovo. Preživio sam i to lagano, ne znam koliko ste vidjeli iz klipova koje ste sada gledali, ali mislim da
se osjeća ta energija. Mislim da se osjeća da je bila moja all-star utakmica tamo. Stvarno jeste, ono, i moji svi ljudi iz onog prethodnog života i onda iz života prvog tima, naravno, su bili tu. I ono što mogu da vam kažem je da koliko imate priliku, stalno okupljate svoje drage ljude, zato što to sigurno izađe samo na dobro i to su stvari koje se pamte. A jedan dobar savjet, sve one koje volite, održavajte dobre kontakte sa njima, priređujte im razno razne dobre stvari, bez obzira na to šta možete da priuštite, postoje ti trenuci koji ono, nisu uopšte materijalni, nego ono, možete da odete negde sa svojim najbližima, možete da se družite bilo gde, samo je bitno da imate taj kontinuitet i da ste svjesni toga da ti s kojima ste najviše vas u stvari čine i oni su ta sreća, čovjek je srećan koliko ima prijatelja. Negde ja ne mogu to da vam ne kažem sad u ovom trenutku, zato što je juče bilo preko 100 ljudi, ono, toga mnogo mojih dragih. Tako da eto ljudi, to je to. Stvarno vam želim da u novoj godini imate u vidu ovo što sam vam posljednje rekao i neka to bude moja želja za vas. Hvala vam na svemu u ovoj godini, hvala vam što ste pratili ovo sve kako treba i obećavam vam da ću u sljedećoj godini ovu celu stvar da dignem na viši nivo. Sad pozdravljam, želim vam da lepo provedite novogodišnju noć, da napravite dobre planove i da krenete da ih se pridržavate od samog starta. To je to, viđat ćemo se i to dosta. Ajde, ćao!